dođu teški dani, kad odu svi, gde si, predraže? Kad zamirišu jorgovani. Jorgovani, tako je. Ja ne mogu da ponovim taj divni vokal našeg ministarskog dua, ali u svakom slučaju katarzično je bilo slušati to. I generalno je vrlo zanimljivo kako su naši ministri sve veseli i veseli, ja mislim da je narod sve depresivniji i depresivniji. Pa ja sam tebi rekao u prošlom razgovoru, znaš da je meni tu bilo zanimljivo da posle sad Vučić uzima zastavu, grlije, plače, gura glavu u zastavu, tamo doživljava traume i onda posle toga vidiš njegove ministre, a baš ovo dvoje pevača su bili tamo, koji se slikaju da ga podrže i svi se smeju sa osmehom od uva do uva. Znaš. Svi onako zagrljeni i smeju se. I onda stvarno da ga neko pita je li bre šta je smešno, šta je razlog radosti je, jel to je, oni prokazuju tamo jednu radost, opštu veselje, euforiju, a zašto je? Ajde, koji je razlog naše euforije? Pa razlog naše euforije je da smo mi pobedili svet Ujedinjenim nacijama koja je donela rezoluciju koja nama ne odgovara, otprilike. A inače, ti si mi rekao da su ovi pevali, ja to nisam gledao, pravo da ti kažem, ne mogu više da ih gledam, ali sećam se, znaš, kada gledaš, ponekad, mislim, možda si i ti video nekad kako izgledaju političke kampanje u Africi, na primjer, ne znam, tamo izbori su tamo u Nigeriji ili negde, i onda sam ja gledao onako, nekad su to prikazivali neke inserte sa tih izbora, i tamo je vrlo karakteristično da crnci i crnkinje sestre jako vole da pevaju na tim predizbornim izborima i predizbornim mitinzima, i to je vrlo uobičajeno da sada vođa stranke počne da peva i oni svi pevaju i igraju usput, znaš, ono kao malo se mlate levo desno, i sada predizborni miting i svi pevaju i svi se klate i igraju, i to je nekako nešto što je valjda njima prirodno, oni vole tu iz plemenskih vremena te valjda pesme i tako dalje, pa onda se to prenosi. Ali ja opet mislim, znaš, nemoj da se varaš, ja stalno razmišljam se kad oni naprave neku budalaštinu, bilo kakvu, i onda pomislim, ja vidi kako su se izblamirali, na primjer, ali u stvari oni se ne blamiraju, oni imaju svoje ekipe koje im govore šta treba i kako treba, i ja mislim da u stvari ovo pevanje donosi njima poene kod onih ciljne grupe na koje oni idu, na tu populaciju. Misliš oni koji nemaju sluha, jel? Molim? Misliš oni koji nemaju sluha, šta? Pa dobro, ne da nemaju sluha, nego koji tako pale se na to, znaš, evo sada, znaš, ja mislim da je to, da se pokaže da oni nisu, da Ivica nije čovek koji je milioner, koji je, kako priča opozicija, koji je pokro tolike pare, koji se družio sa kriminalcima, koji je muljo koliko je god mogao, koji drži SPS kao privatnu firmu i kome ne može da se priđe, a nego hoće sad te ljude koji su se odrodili od naroda, u stvari da prikažu da su oni stvari ljudi iz naroda, da su oni kao i mi, znaš. Evo sad je Dačić kao i mi, razumeš, on peva tako, voli da peva, voli peva i Turcima, malo i nama i tako dalje. I to je verovatno razlog tome. Znaš, ja sam juče gledao, na primer sada, gledao sam ja, ne gledam ovo sve, ali gledao sam neki program da su oni napravili insert onako da baš ovaj komentator kaže jel moglo gore, i bio je predizborni sad to pre nekoliko dana, predizborni miting, ja ne znam, ja mislim da je bio u Nišu ili negde, i onda kaže Aleksandar Vučić kao glavni govornik da je ovde, kaže ovde, među nama su i dvoje ljudi u crnini.
Jesi gledao to možda? Ne. I onda kaže, ovo dvoje ljudi u crnini su, i kaže im sad ime i prezime jednom i drugom, oni su svoju decu izgubili na Kosovu, valjda su im ubili Albanci njima, ovome dvoje, tu decu. I on kaže, eto, to su ljudi koji su svoju decu izgubili, ali došli su danas, došli su kod nas danas ovde na miting, oni su decu izgubili, ali neće da daju da se izgubi Srbija i da glasaju za SNS, znaš. I onda je ovaj tip, ovaj neki novinar je to iskomentarisao i rekao da je to stvarno jedan vrhunac neukusa i vrhunac jedne blamaže, da ti roditelje koji su decu izgubili, ovaj, kako bi rekao, besramno koristiš za svoju kampanju. I ovaj je čak i rekao da verovatno i Vučić možda kad je ovo sve prošlo pomisli da mu to nije trebalo. Međutim, izgleda da mu treba. I izgleda da sada ti imaš ljude koji smatraju ovaj, da je ovo sada, eto vidiš, ljudima izgubili su decu, ali oni vole Vučića ili, i tako dalje. Izvini, mi smo krenuli ovako sa lakšom temom da ovi, da Milica Zavetnica peva. Ja sam ti rekao i prošli put, sad, ja sam pre tri dana kad sam bio na Zvezdari u nekoj manjoj ulici i ostalo piše Milica Lažljivica. To su bili oni plakati, ono što su ovi lepili, ovi njeni sad i SNS za vreme prošle kampanje. I sad ti prolaziš i piše SNS napisao Milica Lažljivica, a posle tri meseca Milica ministarka, pazi. I to meni ovaj govori o jednoj suludosti ovde. Opet sada kad sam se zaneo da ti ja kažem, opet nije neko drugi rekao, ja se slažem s tim, da je možda Vučiću i cilj da objasni da ovde ništa ne radi, da je ovde raspadnuto sve, da je sve cirkus, a jedini je on ozbiljan. I ja mislim da oni prave tu sprdnju od skupštine sa ovim Bekarecom i ne znam Jovanovom i tim kretenima koji su evidentno ljudi i ludi i mentalno zaostali, da tamo prave sprdnju od te skupštine, apsolutno sprdnju, da bi on pokazao da ta skupština ništa i ne znači, da je to jedno zezanje. I onda možda oni gura ove da pevaju i da se glupiraju, da bi pokazao da je ovde sve ovako raspadnuto osim njega. Ali opet, da završim ovaj, ne znam kako, ti si mene, što je najzanimljivije, pričao da ovako otkrijem pred ovaj slušaocima, da je tebi bilo zabavno i da ti je, i da si se smejao i da si ovaj, kako bi ti rekao, da ti je bilo jako zanimljivo da odgledaš to glupiranje. Ajde, je li tako bilo, priznaj? Nemam što da priznajem, vidi, emisija je bila fenomenalna. Znači, ono je, kako je Jovana, vidi, Jovana Jeremić može samo da padne u depresiju. Ovo je nadmašio 200%. Zašto? Pa, prvo, imali smo, znači, taj duet ministarski. Jedna samo stvar koja meni jako zanimljiva. Zašto žena koja ne zna da priča, misli da zna da peva? Što je meni fascinantno. Drugo, alo bre, jel nema niko da im kaže, pa ti ne znaš da pevaš, dušo. Znaš, ono kao, malo falširaš, malo iskačeš, nisi baš neko ko treba drži mikrofon tim povodom. Ajde, taj Dačić falšira, ali znaš, nekako, on je onako, znaš, simpatičan kad to radi. Simpatičniji od ove. Jer ona je valjda, od kako se druži s Jovanom Jeremić, ona je valjda pokupila te njene manire, sve može. Znaš, taj, ne znaš, on može sve, snimamo, ne znam, krštenje, dolazi mi grupa pevača, ne znam, ono, Zvezde Granda na krštenje deteta i tako dalje, i tako dalje. Pazi, iako ovo što si ti rekao, ja moram da priznam da to nije, ako ćemo da budemo nacionalisti, to krštenje nije po pravilima baš toliko da se slavi, znaš, ono, lepo je, ali, kako bi rekao, obeleži se, ono, kumovi, to već kako je red, ali baš da se pravi fešta koju prenosi nacionalna televizija, znaš, nije baš, kako bi ti rekao, po PSV. E sad, što se tiče ovoga, znači, pazi, tu je, šta je meni tu fascinantno? Oni su u stvari, najfascinantnije mi je to, recimo, imaš onu scenu kada Siniša Mali uzima gitaru, a Dačić peva.
I sad svi su otišli iz studija. Samo su oni maltretirali taj bend da oni to njima rade. Sa što je meni tu još zanimljivije? Pazi, ljudi, imate toliko simpatizere koji će rado da vam organizuju, koji su muzičari, koji će rado da vam organizuju neki jam session. Idite bre s njima, zadovoljavajte se, snimite emisiju. Znaš, ali ti prosto vidiš da su oni neiživljeni. Meni je to fascinantno u cijeloj priči. Meni je bilo fascinantno da je ovaj nakjeca nagovorio ministra financija, razumeš, da uhoti, da se skine sako i da radi sklekove da bi dokazao da može da napravi sklekove. Na onu klinačku foru ti ne možeš. Ko ne može? Ma sad ćeš ti da vidiš. Znaš, mislim, potpuni raspad sistema. Znači, ministar ti radi sklekove. Doveli su ovog čovjeka koji imitira Vučića, onda se njemu obraćaju sa predsjedniče, znači tu sprdana na kup. Razumeš, onda vidiš kad su ovi zapevali de mali onako startuje ovoga Amidžića i kako se zove ono kao da se veseli. Onda vidiš da oni, znaš, ti vidiš to forsirano veselje, forsirano sve. Znaš, meni tu najsimpatičniji doveli su ovoga reditelja, mislim da je Milinković ili kako, što je istovremeno i upotirio onaj tragač. Znaš, on čovjek je tamo levi statista, razumeš, ono potpuno, kako bi ti rekao, jako on kvalitetan ovako za priču. Dosta je obrazo, znaš, ono, satirao. Znači, stvarno treba odgledati tu emisiju, tu paradu, kako bi rekao, nekog prizemlja. Jer ja stvarno ne mogu da verujem ko može da se naloži na to. Znaš, to je već prodata fora, Dačić je kad 2010. godine ili kad ono izašao i cela kampanja Moj biro su snimali kako ide i peva. I to je okej, ali pazi, ponavljaš se, već 15 godina ti to radiš. I onda čovjek priča, oni otvoreno pričaju šta su radili, ne znam kako švercovo neke krave za Svaziland, kako ovo, kako ono. Mislim, ti u stvari, ta emisija je bila sjajna, jer ti vidiš u stvari koliko su oni svi neuspjeli. I meni je to bilo zaista fascinantno za gledanje i zabavno za gledanje. Ja svakom preporučujem ko ovo ima na internetu iz delova treba da se pogleda ili ko ima onu mogućnost sad, ko ima kablosku pa da vrati. Zaista je nešto što vredi pogledati jer jednostavno zabavit ćete, mislim, kakva Jovana Jeremić je, jer Jovana Jeremić pravi onaj one man show, ona je sama show, ona sama, ja sad sam našao, sad sam pročito, kaže imam, zgodna sam ko Monika Belucci. Pa mislim, sestro, jesi ti nekad videla Moniku Belucci? Ne, jel videla sebe, to je pitanje. Ma nebitno, bre, ona videla tu Moniku Belucci, ja sam imao prilike da vidim uživo, bre, čovječe, ta žena vrišti od seksipila, od ženstvenosti, od nečega, ova, bre, mala je fleka, razumeš, potpuno ono, prođeš pored nje, ne primetiš da je ona. Znači, Moniku Belucci na 200 metara izdvaja se energijom, razumeš, znači, ko je tebi rekao da ti možeš se poradiš sa Monikom Belucci? A kako upornost i ne znam ono i strajnost Živojina Mišića. Znaš, njeni kriterijumi su onako baš, kako da kažem, baš su onako boostovani. I to je meni fascinantno cijelo priče što je to jedan brod, pa nema šeći, nije to brod ludaka, znaš, nego to je brod ljudi koji se ludački zabavljaju dok oni se zezaju, a mi plačemo. Znaš, to je, kako da kažem, to ti kone igra Mačke i Miša, oni su tu. Znaš, mačke koji su ludački zezda s nekim miševima, mi smo šokirani, razumeš, onda oni idu, eto to što si spomenuo, ne znam, to smo pričali prošle nedelje, znači ona pobeda 84-19, znaš, mislim, ne znam, ne znaš što da kažem, ono, ja potpuno sam šokiran, ja samo mogu da ponovim, ja bih volio da mi smo obećali gledalcima da ćemo da to malo razredimo, ja samo mogu da ponovim, ajde da ajde da proglasimo tog Vučića za kralja, pošto vidim da ga već njegovi traže da bude doživotni predsjednik, već se to pušta kao priča, prate, proglasite ga za kralja i super, razumeš, nek se proglasi za dinastiju, neće nam ništa biti gore nego što je sada, znaš, mislim, i onda bi mu neke stvari verovatno bile i oproštene, znaš, onda bi mogao da ide da, ne znam, radi koje kakve gluposti koje sad običnim ljudima nisu dozvoljene. Pa ne znam da li je za kralja, jer gledaj, ja sam ovako putovao po Evropi. Čekaj, što je gorio Charles? Ajde, od tvoj kralja. Što je on gorio od tvoj kralja Charles? Ajde se, ono klempo. Ne, gledaj, što se tiče mog kralja, je malo čovek u godinama i ostario, ali gledao sam, ja kad sam išao po Evropi, pa sam tu bio, na primjer, u Holandiji, koja je kraljevina. Pa bio sam u Švedskoj, na primjer, koja je kraljevina, pa ajde i u Španiji. I onda kad se družiš tamo sa lokalnim ljudima,
i tako dalje, vidiš da oni u stvari, kako bi ti rekao, na primjer u Španiji, bio sam jednom tamo nedelju dana, na, ovaj, nešto sam radio i ta, sa tim Špancima uveče se družio, bili u nekoj kafani i tako dalje. I oni, na primjer, za tih nedelju dana, ja pravo da ti kažem, nijednom nisu pomenuli kralja i, njiho, i tu njegovu kraljevsku porodicu. Pomenuli nisu, pazi, apsolutno pomenuli nisu. E, i sada, ovaj, a ti ovde, ako bi ovde, e, ovde je meni više situacija, znaš, mnogo sličnija ovoj u Severnoj Koreji. Znaš, gde je onaj vođa, onaj koji vodi, ajde, svuda prisutan. On je prisutan, ovaj, sve on, gde, i u vojci, i u hrani, i, u, i na ulici, i svuda su njegove slike, i njemu se klanjamo, i tako dalje. Znači, malo je kralj, ovaj, za predsjednika Vučića, malo je kralj, on, čak bi on kao kralj možda izglajzno malo, ovaj, u ovoj svojoj popularnosti, ovaj, koji ima. Ti, na primjer, ne znam, onoga švedskog kralja, ja verujem da njega možda vidiš u vrh glave jednomesečno na televiziji ako se pojavi nešto da kaže. On živi tamo, čovjek, ovaj, druži se s tim kraljevskim porodicama po Evropi, nekako je, imaš utisak da je povučen. Oni su napravili sve te kraljevine, ajde, koje sam ja naveo, i Norveška, i Danska, oni su svi napravili te kraljevine da u stvari evidentno budu folklor neki, koji, i oni se tu nešto i ne pitaju. Mi ćemo da rušimo tabue, mi ćemo da imamo kralja koji ide u Ujedinjene. E, mi bi trebali, znaš, vodi, nešto... Vodi ove, kako se zove, podršku, vodi navijače svugde sa sobom. Šta ima veze, bre? Ne, ne, ja bi, ja se ne slažem s tobom, ja bi više bi ja voleo, na primjer, da naša skupština donese odluku da se predsjednik Vučić, kao što je, ako ti sad to, ovaj, možda nisi tako, ovaj, znaš tu istoriju, ovu koju sam ja proživljavao kod druga Tita, ti si više se bazirao na ove malo srpske, ovaj, vladare, a tu je i drug Tito svakako bio, i kako, kao što znaš, kad su oni bili u, ovaj, na tom čuvenom drugom zasedanju Avnoja u Jajcu, tamo je bio predlog koji je opšte bio prihvaćen da se Tito proglasi za maršala. Vidiš, e sada, ovaj, ovde bi moglo, na primer, da se napravi da se on proglasi, ne mogu sad, trebalo bi o tome da diskutujemo, ali da mu se da neka titula. Maršal je već prošao, ne ide da se kopira, ali kao neki, onda, na primer, Staljin je sebe proglasio za generalisimusa, tako se zvao, generalisimus. A ovde bi mogao da, na primer, da on bude kao, da se zove Aleksandar Veliki, i da, da se on proglasi za nekako, kako bi ti rekao, najvećeg vođu srpskog naroda u istoriji. Da mu se da tako nekako. A već imaš Aleksandar Veliki, imaš i Veliki Miloš, on može biti samo Aleksandar najveći. Pa najveći od najvećih, na primjer, možda bi tako, je, znaš. Kao što, ovaj, kad imaš ove viteške redove razno razne, onda imaš moćni, pa vrlo moćni, pa tri puta moćni, pa najmoćniji od najmoćnijih. Tako su, na primjer, i on bi trebao da dobije ono što je plafon od svega svega, od najmoćnijih, od svih najmoćnijih, i, o, i da nam bude, naravno, tu doživotno. E, to se slažem. Znači, u principu, slažem se ja s tobom da njemu treba dati tako za zasluge koje je imao neku veliku titulu, ali ne kralja, nego tako neko... Ali ne može, kako... znaš gde je manjkavost te tvoje ideje? Pazi, da, ako ga proglasimo za kralja, ili recimo barem cara, evo, barem cara, ne mora biti kralj, neka bude car. Ovaj, automatski tu smo postigli dve stvari. Prvo, obnovili smo opet srpsku carevinu. Razumeš, znači on bi bio prvi, da, drugi, on bi bio treći kralj u stvari svih Srba, tako, na svetu. On bi bio, tako. Ne, on bi bio četvrti car u srpskoj istoriji, ovoj modernoj zvanično priznatom. Tako, imali smo tri pre njega, i kako se zove, ovaj, dva iz Nemanjića, jedan samoproklamovani tamo u 15. 16. veku, i imali bi njega. Znači, on bi bio posle 500 godina, 400 godina, ponovo bi Srbija obnovila carevinu. Znači, nema više zezanja, bazi, ovo kad ti dođe Hrvati, hrvatski kraljevi. Kakvi kraljevi, bre, Šabani? Dobro, imamo, sada... Imamo sad tara, a drugo, znaš šta je manjkavo, sad ću ti reći. Manjkavo, ti gledaj, kako ćeš ti da daješ kao neki generalisimus ili veliki od najvećih, ako nemaš plemičke titule? Znaš, kao što vi Englezi dajete, recimo, ono, sir i lady, recimo, znaš, ti sad imaš ove pevačice koje su se kvalifikovali da postanu lady.
Znači imaš recimo Lady Jovana Jeremić, Lady Milica Kreštalica, Lady ona što se kupala, kako se zove kod Jovane, Lady Zorica Marković. Razumeš, pa Karleuša ima... Lady, bre, čoveče, zaboravio bravo, si glavno. Bravo, Lady Karleuša, razumeš. Pazi, ne samo to, nego Lady Karleuša ima i prirodan dragulj. Kad je bilo u gostima kod Jeremića, oni su pohvalili njen ovaj dragulj, da je zaista lepa, da je onako orošena, da je sveža, jako je koristio 40 godina, ali da nije potrošena. Razumeš? Obnavlja se, obnavlja. Obnavlja se njen dijamant prirodni, znači vidi. Znaš, kao imaš Lady Gagu, pa nema, ali mi imamo bre Lady, kako zovu ono, Carly Beach. Mi bi imali Lady Carly, razumeš? Ne, Nenade, izvini, ali znaš da si ti promašio jednu stvar. De. Nisi ti primetio kad je naš sadašnji predsjednik, a budući, jel tako, ovaj vrhovnik... Imperator, kad je on bio držao neki govor u Jedinjenim nacijama, onda su ovi u politici napisali i on je sam rekao, pazi, on je sam rekao da se taj govor sad koji on održao, da se on slušao u svim zemljama sveta, Afrika, Azija, ovo ono, i da sad ti mali narodi u njemu vide vođu. Oni vide u njemu čovjeka koji je ustao protiv svjetskog poretka i ja mislim da u stvari neće on, tu si ti malo loše shvatio, neće on da povede Srbiju i srpski narod, nego ceo slobodarski svet. A tako da on mi dođe nekako... Stare, gledaj, Aleksandar Veliki, on je samo porobio skoro ceo poznati svet svoga vremena. Nije više od pola. A ovoga je bre Aleksandra najvećeg, je slušala cijela planeta, čoveče. Da, najslušaniji na YouTube-u je bio. To ti kažem, tih sat vremena, koliko je on pričao, 15 minuta, koliko mu je dala već tamo neka od onih čistačica u UN-u, ili neka od onih vratarki, koliko su mu dozvolili, cijela planeta je stala. Znaš, mi smo imali u tom trenutku, to je bio bljesak, otvorila se nova crna rupa. Tako da, vidi, nije ovo za zezanje, vidi, ti si potpuno pravo, on je apsolutno, zato treba da bude car, imperator. Imperator Aleksandar Moćni, recimo. Znaš, ili Aleksandar Hrabri, ili Aleksandar Neustrašivi. Mora da ima neustrašivi. Jesi čuo kako je on rekao? Da vidim to. Da li si ti čuo kad je rekao jedini način? Ko sme da mu stane na crtu, jebi ga. Da, upravo si, jebi ga. Da. To, pa dobro. Beskompromisni, neustrašivi, nešto, razumeš. I obavezno, kako se zove, da se radi spomenik u prirodnoj veličini minimum 20 i nešto metara. Znači, jer ovo je on je prevazišao ljudsku veličinu. On je sada na nivou divova, prapredaka, razumeš, koji su bili visoki bre po nekoliko metara. Tako da... Dobro, znaš šta, kad malo razmisliš, on bi trebao u stvari da kopira druga Tita, gde su oni to u svoje vreme njegovi dobro uradili, samo da sada osavremeni, ipak je to prošlo toliko godina. Tito nije prevazišao on Tito. Pa jeste ga on prevazišao u svakom slučaju, ali sećam se, Gojko Đogo imao tu zbirku pesama Vunena vremena, zbog koga je i robio, pa on kaže, jedna fabrika samo njegove biste pravi. Znaš, a ovo što si ti rekao, ne slažem se s tobom, ne jedan spomenik, nego na primjer da bi jedna fabrika trebala da pravi te spomenike i da svako naše selo, zaseok, znači ima i njegov, kao što je i bila ulica Maršala Tita, sada bi trebalo da bude i spomenik vođe i naravno ulica. Mi treba da zamenimo pobednika sa Kalemegdana. Prvo, to nije pobednik, to je, znaš, nije u duhu današnjeg vremena. Pa i Hrvat ga je pravio, da ti ja kažem, ako ćemo tačno. Da, to manje više. Ali kako se zove, da stavimo spomenik neustrašivo. Znači, znaš kao, sastaćemo se kod pobednika. Ne, sastaćemo se kod neustrašivo. Znaš, to mnogo bolje zvuči onako, razumeš, onako silno, moćno. A ne, slažem se s tobom. Gleda prema zapadu, drži goluba u ruci, razumeš ono, kako se zove, šalje im poruke za mir. Drugom rukom deli sve živo. Drugoj ruci treba da mu daju neki džak. Jer on sve živo deli. On je toliko velik. Kao Hale Selasije kad je dolazio pa davao dukate. A on gde god ode, on da malo od Kosova, da malo elektroprivredu, da nešto malo zemlje Kinezima, da razumeš dole ovim divljim plemenima sa juga, da ovo, da ono.
deli šakom i kapom. Ja pozivam ove naše slušalce da dole u komentare mi daju i oni neki predlog, jer ja se s tobom ne slažem. Pazi, ne slažem se u potpunosti, zato što ja smatram da mi onoga na konju knez Mihajla treba da sklonimo, on je na bolje mesto. I tu da stavimo, na primjer, statu i dole da se zove Aca Srbin. Jer znaš, ovdje imaš, ja kad sam bio mlad, pa treba da se nađeš s nekim, pa ti kažeš, e sad ćeš kažeš, nađemo se kod Ace. Jer je to nekako i centar grada i tu se manifestacije prave. Ti si malo mi je ovaj zabačen, ovaj Bakalimeka. Ne, brate, ali tu ti to se vidi. Pa to se vidi. Ili, oba, ili na oba mjesta da se stavi. Pa čekaj bre, ne na oba mjesta vidi. Pa ti to imao samo jednu ulicu u Beogradu. A mi treba da damo, razumeš, koliko imamo opština? 15, 16, razumeš? 16, najmanje 16, ma kakvi 16, tri puta po 16 ulice Aleksandra Neustrašivog. Ili Aleksandra Beskompromisnog, ili Aleksandra Darežljivog. Šta bre ti to? Pa ti taj on prevazišao, pa čekaj, Jesu lepo rekli da su napravili više puteva i bolnica nego Tito? Pa sve od njega mislim bolje. Pa ja lepo rekao. Razumeš, kaže kako se zove, šta Tito, oni su napravili samo 2-3 autoputa, a mi pravimo, bre, mi smo pola planete, bre, presukli autoputevi. Jeste da ti autoputevi ne traju tako dugo i da se malo restauriraju, ali dobro, vidi, radilo se. I znaš šta, ovo si, znaš da si tu u ovom razgovoru, stvarno si tu se setio originalno, jer vidiš, trebamo, ipak ne možemo mi sve da izmišljamo, nego uzmeš nešto, neku mustru iz sveta, to su već ljudi radili. Ali ovo vidiš, kao što moj kralj Charles i ova ekipa, znači nagrađuje ove, što ti kažeš, ser je postao, je li tako, Ferguson, je li tako, i ko beše... Ma ima i bre, svaki pevač, nema bitno. Jeste, i tako dalje, tom daš, i ovo. E sad vidiš, ovdje ima, i on na neki način treba da nagradi i Karleušu, i ovu Jelenu, i na primjer, ne znam kojih, na primjer onog Goncića, je li tako, umetnika. Ser Bule i tako dalje. Ali pazi, ne ide sad, pazi, to isto treba da razmislimo, ne ide da ih kopiramo, da ih zovemo Ser i Lady, nego na primjer Srpska majka, da to bude ovaj, ili tako nešto, znaš, da to bude titula. I onda Srpska majka Jovana, na primjer. I sad ono ide televizija, evo, voditelj naš je Srpska majka Jovana. I na primjer za Goncića, otprilike predsjednik, ovaj direktor, upravnik, izvini, Narodnog pozorišta, Srpski Delija, na primjer. Tu bi trebalo da se smisli, nisam tu pametan. Ne, ovo ti je, da ti kažem, vidi, najbolje titule je Miloš, kad su njegove vojvode htjele da budu, kad su tražili od njega da na obnovi plemstvo i da jednostavno da im titule, i on je rekao, nema problema, dobit ćete titule, ti si Zeljov, ti si Šarov, ti si Rundov, ti si Garov. Ja mislim da ovoj našoj eliti te titule najviše pristaju. Ali znaš šta, pošto je sve to, kako bi ti rekao, malo otišlo onako u nekom pravcu kvazi elitizma, pa ceo svijet klizi, zašto ne bi imali, evo sad budimo realni, zašto ne bi imali Ledi Jovanu Jeremić? Zašto ne bi imali Ser Ivicu Dačića? Ne, kopije engleske, ne, na primjer, pa nije, lepo je, razumeš, ono, ne možemo ga zvati Gazda Ivica, na primjer, to svaki, možemo, na primjer, ali pazi, uzmimo, na primjer, tako zove, ne, ajde, razmislit ću o tome, ali moglo bi da veliki, najveći od svih nas, on je, na primjer, ja se sećam dobro, mi se sad malo šala, malo ozbiljna stvar, da je on odlučio da napravi spomenik Aleksandru Karađorđeviću i on je rekao, ja sam odredio gde će da bude lokacija. Pa da li se sećaš ti kad je on pokazivao one puteve da on kaže ja sam odredio gde će put da prođe. Znači on zna i puteve i fabrike i sve to. I onda bi on isto tako trebao zvanično da daje nadimke koji postaju sad deo imena. Znaš, na primjer da se sada zove Ivica Sevdahlinski, jer on peva Sevdahlinski. Znaš, Ivica Sevdahlinski, na primjer njega sam se setio, Jovana može da bude, e sad ne znam kod Jovana, verovatno nešto impresivno i tako dalje. Gledaj, to se već radi, ti imaš kod njega, samo on to radi na drugi način, on mora se priznati da je kao i drug Tito u tom fazonu, da nije ipak zaboravljao ove koje su mu mnogo učinili.
Evo, pokojni Šaban Šaulić, on je na nedelju dana pre pogibije pevao na koncertu u Čačku da bi i rekao glasajte za Vučića. I on kad je poginuo, naravno treba da mu se zahvali čovek ipak, i onda je otišao na groblje zaslužnih građana. Sada bila je priča, sad ne znam da li će to da usmeju, Bora Đorđević kad je bio na onom koncertu na Skupštini, nedelju dana posle toga neko naselje u Čačku je predložilo da se neka nova ulica zove ulica Bore Đorđevića. Tako, mora se priznati da predsednik ceni ove svoje, kako bi rekao, podanike i ove što mu pomažu, jel tako, u tim svim kampanjama, samo što bi to trebalo da se sad radi nekako osmišljeno. Ne ovako tebi ovo, tebi ovo, tebi ono, nego da se zna ko dobija koju nagradu, kako se to radi i tako dalje, ta hijerarhija da se napravi. Ne znam, možda ćemo u sljedećim emisijama, nismo se mnogo pripremili za ovo sve, a ovo je ozbiljna tema. Ne, tako ovo je da... tema, evo recimo, evo ti primjer. Mogli bi da bude titula, bi mogla da bude recimo to, naši susjedi imaju plemeniti. Recimo, na primjer, kako se zove onaj... Rističević plemeniti, na primjer. Marijan plemeniti Rističević, na primjer. Ili Nebojša plemeniti Bakarec, evo ti si ga spomenuo. Razumeš? A recimo dama bi bila, recimo, Jovana plemenita Jeremić. Ili, na primjer, Milica plemenita Đurđević Stamenkovski. Evo, na primjer, to da bude. Ali znaš šta je sad tu problem? Pošto već postoji. A sigurno, ako bi recimo Babiću dao, na primjer, tu titulu, on bi onda rekao, ja nisam plemeniti, ja sam plameniti, razumeš? Pa dobro. E sad, znaš, pošto on ima to malo, ima problema sa ovim srednjim slovima u reči, a onda sad razmišljam, ako je to, vidiš, plameniti, recimo, znaš, to da, ali onda ispada u stvari, možda je bolje da budu dim. Pa, na primjer, Marijan Dim Rističević, ili razumeš, ili Dimesa, na primjer, onako, znaš, da oni, pošto je to onako sve samo privid, pa da ne bude onako, kako da kažem, možda i to nije loše razmišljati, razumiješ, ili Magla, na primjer, ili tako nešto. Slušaj, mi pričamo, ovo pričamo, ja se uopšte ne bi iznenadio da ovo što mi ovako pričamo, da se nešto stvarno ostvari u budućnosti, samo ajde, ne baš u ovome što smo mi pričali, ima tu stručnih ljudi, ja i ti ovako to ima, pričamo, naravno, što vam pade na pamet, imaš ti tu instituta koji o tome razmišljaju šta je najbolje, šta će najbolje da legne narodu. Jer, kao što vidiš ovde, neko je rekao, na primjer, za Vučića da on ne ide nigde, pazi, on odlazi čovek u crkvu, da skoro je bio da zapali neku sveću i iza njega ide 30 kamera. I sad on ljubi onu ikonu, 50 kamera sad okolo ide zuji i to prikazuje. I to ti je, znači, vrlo lep pokazatelj da on ništa ne radi. Ne, nisi razumeo. Ja uopšte ne svećaš. Ti nisi razumeo. Šta će on da ide u crkvu da ljubi ikonu? Kada njegovu sliku klanjaju se ispred njegove slike, kleče i ljube kao ikonu. Ide li to da jedan svetitelj ljubi ikonu drugog svetitelja? Ne ide. Pa ne ide, ali opet ja verujem, za razliku od tebe i mene koji ipak ovo radimo amaterski, nismo ni plaćeni, ja ozbiljno verujem da postoje sada tu neke ekipe koji troše pare na to da osmišljavaju kako će da prave imidž ovom najvećem od svih liku u istoriji Srbije. Evo, ja upućujem javni poziv tim likovima, nek nam se jave, mi ideje imamo koliko hoćete, a nismo skupi. I naša prva ideja bi bila, evo, da, znači, Vučića za kralja, jer bez kralja ne valja. Znači, ne, izvinite, Vučića za cara, jer bez cara nema para. Znači, čovjek deli pare. I drugo, nemojte, dragi slušalci, da se iznenađujete. I nemojte da se jadate i poslije da se žalite. Molim lepo, prvo, ne zanima vas da izlazite na izbore, ne zanima vas, puštate da vas zezaju političari, puštate da zezaju ne samo vas, nego sve nas, raznorazni analitičari,
Ovde se kuka o tome ko će uzeti Beograd. Jasno vam je valjda da opozicija da je htela da preuzme Beograd, stali bi svi u jednu kolonu i ne bi bilo problema. Ali pošto svi vidimo šta se ovde događa, da svi oni duvaju istu tikvu, da jednostavno zaluđuju narod, onda je najlogičnije, pošto je to tako, pošto je većina pristaje na to sve, onda je logično da se to jede zaokruženim lepim predlogom, proglasite, brate, Vučića za imperatora, isterajte one crne likove tamo sa Belog dvora, šta će onaj, da ne kažem šta, što ne zna ni srpski nije naučio, i s engleskim loše stoji, šta će on tamo, izbacite ga bre napolje, razumeš, mi ga plaćamo. Ko je nas pitao da li želimo tako nekog vrljavog lika, razumeš, koji se tuko tamo. Ali vidiš, ova naša ideja ima i sledeći jedan korak, ali ako već imamo čoveka koji je tu, koji nas sve gleda, a šta će nama stranke? I mi bi trebali da idemo na to da stranaka nema, tako da ima u stvari jedna ogromna stranka ili pokret, razumeš, koji je uz vođu. I ja bi ukinuo ove stranke. Ja sam sad bio na Kalenićevoj pijaci, one već te stranke nemaju nikakvog smisla. I na Kalenićevoj pijaci sada imaš onaj tezgu, onu ovu političku, i piše zavetnici. Pazi, zavetnici. I sad ti odeš kod zavetnika, šta ćeš ti kod zavetnika kad mi imamo vođu? Ko su oni, čoveč? Onda ti imaš sad, to se čak raspravljalo u SPS-u, ti imaš stranku SPS koja ipak ima neku svoju istoriju, tradiciju, imali su predsednika, čak i najstarija stranka, i ti imaš predsednika te stranke koji kaže da je od njega bolji predsednik druge stranke. I sada se ti pitaš, stani, ako ovaj kaže da je od njega bolji ovaj drugi, zašto ti da glasaš za njega? Zašto da glasaš za njega kad ima bolji od njega? I ta socijalistička partija, ako se sećaš, već dva puta, ja mislim, ono prošli put, nije imala svog kandidata za predsednika zato što od ovog bolja nema. Pa sada, ako je tako, treba da uradite kao i plemeniti doktor Šapić, da se lepo priključite, da ugasite te svoje stranke, kak pazi sada Ljajićeva socijaldemokratska, ili da li ti znaš da i Vulin ima neku stranku, ja ne znam kako se oni zovu, čemu jeste, to je stvarno nepotrebno. I mislim da svi i ovi sada, svi ovi opozicionari i svi koji sad postoje, trebali bi da uđu, i to ružno je da se kaže stranka, i tako, nego kao što je predsednik to ismislio, neki svenarodni pokret, je li ga, tako, ili... Tako je. Ili opšte udruženje, i onda imamo idealnu situaciju, znači imamo generalisima sa cara, kralja, imperatora, i imamo jednu veliku organizaciju koja njemu pomaže. Znači, cela ta organizacija da njega podržava. Naprimjer, ova Milica, da li si ti primetio da je to su oni puštali. Nju su pitali pre jedno 6 meseci, daleko je bilo, da li će da uđe u ovu, ne znam sad, ovu organizaciju što je Vučić hteo da pravi, ne znam, neki pokret, a ona je tad rekla, to ne dolazi u obzir, ta organizacija je samo stvorena da bi propagirala Vučića. To ona rekla, razumeš? Ali ona je umeđu vreme... Molim? Pa nije slagala, nije htjela da uđe, tu ušla je kod u SNS, šta? Pa dobro, ali hoće ti kaže, malo je ona tada, verovatno nije dosta stvari pročitala, i u međuvremenu se usavršila, malo postala i pametnija, i onda je shvatila i ja, znači ovde mi trebamo da pokrenemo kao portal dve stvari, znači predsednika Vučića za imperatora, i druga stvar povezano s tom da više nemamo stranke, jer je to zaostala stvar totalno. Pa da li smo mi imali stranke u vreme cara Dušana? Naravno da nismo, kad smo bili najjači, je li tako? Nismo ni kad smo bili, na primjer, ni kod Miloša Obrenovića. Znači, to pokazuje da su u stvari stranke nepotrebne ovde i samo prave gužvu. Stranke su zlo, bre, tako je. I to smo mi uvezli sa zapada, je li tako? Otrovo nas je zapad, tako je, apsolutno. I onda, znači, narodni jedan pokret, i mogli bi da imamo i neku skupštinu, znaš, da se priča, ali to i opet skupština lužno, nego sve narodni, na primjer, to bi se zvao sve narodni sabor imperatora.
Da se zna, to su sad ne, njegovi. Ne, može, to... ili recimo SCP, Srpski carski pokret. A? Naprimjer. Slušaj sad ovo, ja sam bio u Tajlandu, lepoj zemlji, na, kako bi rekao, godišnjem odmoru, tamo sam bio par nedelja, ima tamo interesantnih stvari, hramovi, ovi stari i tako dalje. I onda sam, palo mi na pamet uveče da odem u bioskop u Tajlandu. I oni imaju bioskope jako moderne kove i bio neki dobar američki film, ajde kao uveče da pogledam iz dosade i taj film. I odem ja, sala, onako moderna kove naše, bre, sve lepo moderno, i treba da počne film i oni sada, ustane cela sala i ustane sala i ide himna njihova, pazi, himna ide pred, pred film i pušta nam se sada na ekranu kralj tajlandski koji tako šeta, znaš, onaj propagandni film, on jedno 3 minuta, on ide sa kraljicom, maše mu narod i tako dalje, i mi to gledamo, stojimo i čekamo da se himna završi. I himna se završi i mi i dalje gledamo film. Ovde bi trebalo, na primjer, isto to, gledaj, ova moja deca kad su bili u Australiji, oni svaku školu, svaki kad odu u školu, pre prvog časa pevaju himnu. U učionicama, znači u svakoj učionici se himna otpeva pred nastavu. Vi to nemamo, pazi, mi to nemamo, koliko ja znam, ali pazi, ta himna je zastarela stvar, tu treba pevati pesmu, ne državi, nego vođi. Caru, tako je. I znaš što još jedna stvar sam primetio? I to mi jako smeta, mogu ti reći. I ne znam, evo, to je javna kritika naše ministarstvo obrazovanja. Zašto mi u školama nemamo Vučića u sliku? Pa to se ja odavno čudim, da ti ja kažem. Razumeš, u normalna vremena imali smo, ti to, brate, bio i u WC-ima, malte ne, razumeš, nema gde ga nije bilo. Dobro, izvini, ja da za ove mlađe gledalce ispričam anegdotu, bila je jedna priča. Sad imaš nekog Vuka, nekog Svetog Savu, pa to je sve prevaziđeno, razumeš, Njegoša, ne znam, ono. Stavite, bre, Vučića cara, bre, razumeš, ono, kak je obnovio čovjek srpsku čast. Slušaj, ne da se ljutiš, danas smo se ispričali naveliko, da završimo ovaj razgovor, jer smo previše stvari ovde pričali, treba će ljudima da se to slegne, ali ja da ti ispričam jednu priču koja se sada bila je zapisana, pa smo mi to kao mladi čitali. A pričica ovako ide, znači, učiteljica je u učionici, a tu je i slika druga Tita. I onda jedan džačić kaže, Tito gleda mene, znaš ti tu anegdotu, ako znaš ćuti. Onda s druge strane druga devojčica kaže, ne, Tito gleda mene, pa drugi kaže, ne, Tita gleda mene. I tu učiteljica prekine raspravu i kaže, deco, prestanite, Tito gleda sve nas. Vidi, znao sam tu priču, jer sam ja Tito pionir bio sve vremeno. Hoćeš da kažeš, naš imperator Vučić gleda sve nas. Da. Da si to hteo da kažeš. Sve i brine o nama. On nas gleda i brine, kako bi ti rekao. Kao otac. Pa sad čekaj, jesi ti gledao, čoveče, jesi ti gledao kako onog dečka spasava iz snega? Jesi ti gledao na onim poplavama kako on ide u čamcu i spasava ljude? Kao George Washington, njihova revolucija onako na pravcu. Pa jesi ti gledao kad je Marićeva emisija, onaj čovjek padne u nesvest, on skoči, čoveku pomogne i tako dalje. Znači, on je tu uvek na svakom mestu, svakom i malom čoveku da pomogne. Onom koji, da li si ti pročito, ovo je, da ti kažem, prevazišlo Broza. Kada je ova cica, jel tako, Jorgovanka Tabaković, doktor ekonomskih nauka, iz Sremske Kamenice, ona je doktorirala tamo na istom mestu da je Toma Nikolić magistrirao, to je isti taj univerzitet. Takozvani radikalski. I ona je sada jednom, da li si ti, ajde da to pričam ovim našima slušalcima, ti si verovatno zapamtio, ona je sada na televiziji pričala anegdotu kao iz života svog sa Vučićevom. I onda je ona ispričala da je ona išla s njim, pa i oni su išli, a onda je neki tip sa strane maltretirao devojku, viko na devojku, i on je krenuo.
i rekao njemu nemoj ti da maltretiraš ovu devojku i on je otišao. I onda je ona rekla, ona je izjavila tad, posle toga kaže Aleksandar Vučić, videla sam kako je to uradio i on je za mene vitez. Vitez je bi ga. Znači, nema, stvarno imamo neku sreću da nam to, se pogodi to. Tako neko, znaš, šta drugo ti kaže. A nastavak priče sigurno taj što je viknuo na njega, nemoj da diraš tu devojku, i na kraju postao nebinarna osoba jer prosto je bio u šoku. Povukao se u sebe i sa ženama. Pa dobro, on je pobegao kad je video ovoga, on je samo pobegao što je brže mogao, razumeš, jel uplašio se. I vidi, još jedna stvar, evo sad jako simptomatično da klub za koga naš predsjednik navija pobeđuje, jel tako, na svim mogućim poljima, nema još uticaj u Evropi, ali onako, pazi, ako bi mi njega izglasali za imperatora, to cara nekakvog, znaš, i on se poveže to sa španskim, onda on možda pije čajić onako sa, ne znam, španskim kraljem, sa tim švedskim, sa tvojim Charlesom i tako dalje. I onda oni mogu da se dogovaraju, znaš, recimo kad ti ode Zvezda, na primjer, protiv Reala, onda da mogu... se mulja to malo. Pa normalno, razumeš, jesu braće po plavoj krvi, normalno. Znaš, to ili, je... Bilo bi tu benefita dosta. Bilo bi ja. Benefita, bazi, ne bi mogli da prebrojimo koliko bi nam bilo dobro. I šta bi sve mi to, kako se zove, Pa dobro, pazi, ali opet možeš nešto i da daš. Ako ti sada namestiš, na primjer, da Real da Zvezdi bod, na primjer, a šta bi ti mogao za uzvrat? Evo, ti se ne bi setio. Za uzvrat ti središ, pazi, ti središ da Karleuša ode na španski dvor i da peva za porodicu tamo, na primjer, da vratiš uslugu, kako bi ti rekao. Nije sve u lovi, ti samo misliš, ajde, ljulja se lova, ovo, ne, ono. Ne samo pazi. To, nego na televiziji je Ispanija da im jutarnji program vodi Jovana Jeremić, bato. Pa nemaju oni te pare, ali u redu je, bi ga, znaš. Slušaj, reci ti meni samo za kraj jedno pitanje, pošto vidimo, to smo apsolvirali, u svakom slučaju, dragi slušalci, izađite sutra na izbore, šta da vam kažemo, pazite se dobro, bez kralja ne valja, kako smo krenuli, dobit ćemo cara ili barem kralja. Tako da sami odlučujete o tome. To je jedno. A ti meni reci, jesi ti gledao ove uratke našeg Mitrovića, velikog genija, podno posle Tesle, negde tu je uz Teslu, Milankovića i Pupina, imamo Željka Mitrovića koji spaljuje u Rambo stilu, ispaljuje one rakete, tamo ruši one kuće, zeza se. Pa vidiš, kad smo pominjali ove sve, kako bi rekao, serove, koji bi trebali da se kod nas proglasi, pa je sigurno da bi tu Mitrović bio kandidat broj jedan za najvećeg sera u Srbiji. On bi odmah bio lord. Ma kakav si, odmah lord. Tako da, meni je vrlo zanimljivo da ja imam tako par prijatelja u inostranstvu koji ne prate ovu našu situaciju, i onda, ali da bi saznali šta rade, ja im ponekad šaljem klipove, što bi se reklo, samo onako kratke neke snimke, pa jednom, sećam se, bio je tu i naš pronalazač Željko Mitrović sa nekom budalaštinom, i da li veruješ da reakcija ovih ljudi je stvarno zanimljiva. Pazi, dobro, to su neki moji vršnjaci i svi su, ajde, nema veze, visoko obrazovani, neki sa fakulteta ili tako dalje, i žive u inostranstvu godinama, i malo su se odrodili, razumeš, pa ne shvataju šta se ovde dešava. Nemaš pojma sa kojim oni iznenađenjem primaju ove događaje. I oni, pazi, svaki put mi, na primjer, pošalju da li je ovo moguće, jer se ovo stvarno dešava. Na primjer, naročito zadnji put kad je bilo ovo dupe uvlakačenje sa dolaskom velikog brata Sija. I kad sam im poslao onako par klipova šta se tu dešava, oni stvarno pitaju, stani bre, je li ovo istina, je li ovo normalno i tako dalje. Vidiš kako su ti ljudi na zapadu zaostali. Oni, znaš, njih taj zapad izgleda preuzme i oni pobudale, oni ne vide neke stvari. Eto šta ti kažem. Ništa osim Vučića za cara, jer bez cara nema para. Glasajte, narode, jer u glasu je spas.